sjajnoj kampanji. Hvala vam na ljubavi beskrajno. Hvala vam na do sada neviđenoj podršci. 7 nedelja traje kampanja. Obišli smo sve delove Srbije. Imamo ljude koji mogu da pomeraju granice znanja. Srbija na ovim izborima bira između stabilnosti i neizvestnosti. Samo pobeda zbog Srbije. Živela Srbija, živeo predsednik Vučić. U kojem god delu Srbije da smo bili, čula se samo ta ključna rečenica. Srbija ne sme da stane. Da ih pobedimo i da obezbedimo apsolutnu većinu u Skupštini Srbije. Da možemo da donosimo važne i nelake odluke. Da ih pobedimo ubedljivije nego ikada. Pobeda! Srbija ne sme da stane! Živela Srbija! Aleksandar Vučić. Srbija ne sme da stane.